opraštam, ali ne zaboravljam. Ako ikada čujem da si ikome naneo sličnu bol, svima ću reći šta se dogodilo. Ovo obećanje je glumica Merima Isaković pre 4 decenije dala Branislavu Lečiću. Pokušaj silovanja, kako kaže, dogodio se kada je imala 18 godina, a Lečić je u to vreme bio njen kolega i prijatelj na Akademiji dramskih umetnosti. Kako bi svedočenje glumice Merime Isaković moglo da utiče na dalji tok postupka protiv Lečića po optužbi Danijele Steinfeld za silovanje? Koliko je Merimina ispovest pogodila njihove prijatelje koji kažu koliko zna Merimu, ne bi lagala, koliko znam Lečića, ne bi to uradio? O tome razgovaram danas sa glumcem Enverom Petrovcijem i sudijom Višeg suda u Novom Sadu Ivanom Josifović. Ivana, dobro jutro. Vi ste ovde sa nama u studiju. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde. Hvala vam. Gospodine Petrovci, dobro jutro i vama. Hvala vam što govorite za naš program. Dobro jutro. Evo na početku da vas pitam, kada ste pročitali Meriminu ispovest, šta ste prvo pomislili? Vi ste se u to vreme intenzivno sa njima družili, Branislav Lečić je vaš kolega bio na klasi, Merimu ste dobro poznavali, prema i njenim rečima vi ste bili jedan od njenih najbližih prijatelja. Kada sam pročitao, zaista mi nije bilo drago. Izvinite, malo sam prekladio. Ne da mi nije bilo drago, nego mi je bilo užasno teško. Jer su mi i Lidija i ova i Leka i Merima jako veliki prijatelji. Leka mi je bio u klasi i sve što znam od njega, to je dobročinstvo. Nikad nisam upoznao, nisam ni čuo, nisam ništa doživio da je nešto loše uradio u životu. A Merima je čovjek moj duše. Cijelo život sam obožavao i tada i sada. I kada ona izjavi tako nešto, ja je verujem. Verujem jer ne bi, to nije čovjek koji bi lagala. Dok, s druge strane, boli me jer je to sa druge strane uradio Lečić. Taj pokušaj koji je prekinuo u trenutku kada se osvestio. Jer čak da je da Merima i nije pristala na to, on bi sam stao, znam sigurno, stao bi u trenutku kada bi se osvestio. To je jedan napad koji drugo prošao, odnosno psiholog zna. Ja kao čovjek koji je normalan i ljude koji sam upoznao u životu, nemam muškarce koji je potentan, a i koji nije poželeo da siluje nekoga, odnosno ne siluje, nego da napastuje nekoga kome se dopada neka devojka. Da, moram ovde da vas prekinem. Sada ste rekli to, napravili ste i ovaj lapsus, verujem da je lapsus, kada ste rekli sada nema muškarca koji nije nekad poželeo da siluje, pa ste se ispravili, rekli ste napastvuje neku ženu. I upravo ste o tome govorili pre nekoliko dana i ta vaša rečenica izazvala je veliku pažnju. To ste rekli. Kažete, drugo je napastovati, drugo je silovati. Svi mi muškarci imamo pravo da napastvujemo ženu u smislu da bude moja, ali ne da je silujemo. Gde je ta granica? Na šta ste tačno mislili? Jer mnogi su sudili ovu vašu izjavu. Smatraju je vrlo problematičnom. Možda sam se pogrešno izrazio. Ali svaki muškarac koji je, kažem, potentan, ima pravo da, ja kažem, napastvuje, ne znam kako ću drugačije da se izrazim, da bude ona njegova. Sada ako ga ona odbija, tada postane to kritično doba kada on može i da je napadne. Znači, takve napade, mislim, kad kažem napad, ne mislim da silovo. Na šta mislite? U kom trenutku, koja je to razlika između napada i silovanja i pokušaja silovanja? Recimo, da je ukuti da je poljubim. Iako ona tu neće. Izvinite, nismo vas razumeli. Samo još jednom ponovite, molim vas. Recimo, pretpostavljam da je stegni, da je poljubi, recimo. Da
to može da kao gest, znak da hoće. Ne hoće. A u mojim razgovorima koji sam imao sa mojim divnim drugaricama, čak su oni negde posvesti, tu ću objasniti bolje sigurno školu, ali ja govorim kao amater, kao čovjek koji je običan čovjek koji je to doživljavao. Te devojke, opet kažem, koje su potentne, kaže, često mi dopadne mi se neki muškarac, kaže, i koji me ne primećuje. I sanjam ga kako me napastuje, čak me silom ljubi. A ja kao odbijam. To sam ovako, kao mlađi naravno razgovarao, sretao se sa ovakvim razgovorima kod mladih ljudi, a ja sam isto bio malo. Ali zlo... Dobro, a kad pročitate ovo što je napisala, da vas sad vratim, kad pročitate ovo što je napisala Merima, šta je ovo za vas? Imate li bilo kakvu dilemu? Da li je ovo bilo zlostavljanje, da li je ovo bio pokušaj silovanja? Teško, ja znam da Merima ne bi lagala. A znam... Da Merima ne bi lagala. Da lekar ne bi silovao. Ubeđeni ste to. To je sigurno bio trenutak slabosti. Ona je došla, vjerovatno, kod njega. Bili su sami, mladi, ludi, potentni. Tako se prilika ne propušta. Onda to je jedna lepa devojka koju je on sigurno godinama ili vremenom, mesecima, obožavao. Jedno odbila, jedno nije mu to pokazivala da ga gleda i kao žena, kao devojka. To zna što se vrti u mladom čovjeku u tim trenucima. Ja sam siguran da je on možda krenuo koristići te okolnosti, krenuo je da je napadnik u muškarac. Prvo nije očekivao da će ono toliko da se brani i treba da ide do kraja. I kada je shvatio da je sve to nije prestao. Da, kako ona u toj ispovesti kaže da je on odustao tek kada je ona povratila po sebi i zaista je strašna, vrlo je postresna ta ispovest. Ajde pre nego što samo nastavimo ovaj razgovor da čujemo delove te njene ispovesti. Sada ne možeš pobeći. Ne od mene. Ne pokušavaj da vrištiš, niko te neće čuti. Ovo je stara zgrada s debelim zidovima. Džabe ti je svako opiranje. Uvijao se telom kao zmija, pritiskajući me uza zid. Uživao je u mom strahu, osjećala sam zadah, čudan zadah. Nije samo iz usta, kao miris truleži. Odakle, pitala sam se, udahnula sam duboko u pokušaju da podignem ruke, da se odbranim. Skoro sam se onesvestila. Osjećala sam stravičan pritisak celim telom. Jednom rukom me je povlačio za kosu, dok je drugom pritiskao moj vrat prema sebi. Šta, ja nisam dovoljno dobar za tebe, siktao je. Znaš li ti ko sam ja? Treba da ti je čast da te želim. Imaću te ja, imaću te zato što ja to želim. To ja odjekivalo je u mojoj glavi. Dve godine kasnije Branislav Lečić pozvao je Merimu Isaković da joj se izvini. Sretan sam da nisam uspeo da dovršim strašno nedelo. Ne znam ni danas šta me je tada spopalo. Potpuno strasna ludost. Hvala tebi. Hvala tebi, Merimice. Sretan sam da nisam. Molim te, oprosti mi. Ja nikada pre nisam tako nešto počinio, niti ću ikada to ponovo pokušati. Sigurno ne. Ti si me spasla. Ti si spasla moju dušu. Hvala ti. Ridao je. Poverovala sam mu. Pomislila sam da je eto možda ovaj mladić posle svega spasen. Kao što Gaga reče, možda je počeo da odrasta u čoveka koji nikada ponovo neće pristupiti nikome nasilnički ili sa nepoštovanjem. Zamolio je da dozvolim da dođe sa ostalima kod mene u posetu. Čujem, molim te, oprosti mi. Opraštam, rekoh, opraštam, ali ne zaboravljam. Ti nikada nećeš shvatiti bol koji si mi naneo. Mnogostruki bol. Ako ikada čujem da si ikome naneo sličan bol, svima ću reći šta se desilo. Gospodine Petrovci, još samo za kraj, pošto imamo problema, malo vas lošije čujemo. Vi ste rekli da vam ovaj njihov dijalog deluje verodostojno. Da.
To su reči, to su misli, meri me. Da, verujem da je to tako bilo. Kao što i verujem da je Lečić od srca tražio oproštenje. Da je to mučilo, verovatno je da je danas ga muči. Jer to nije, to Lečić nije. Lečić nije sklepija. Nije. Ubeđeni ste u to? Apsolutno. On je fino vaspitan čovjek. Ali kažete da verujete Merimi i verujete da je ona doživjela sve ovo što je ispričala u ispovesti za Nedeljnik. Jeste, ali u to vreme, ne zaboravite, on ima 20 godina. To su mlade godine. To se ljudima može dobaviti. Verujem da mlad prvi dobije takav napad i nije mu ni jasno šta je uradio, zašto uradio. Veruje u sebe, misli da je svet njegov. U to vreme smo svi verovali da smo najbolji na svetu. Da ćemo biti najbolji na svetu. Isto smo s tim. To su bila takva vremena kada smo verovali. Ja sam krenuo, došao sam u Veliku Stranu da budem najbolji na svetu. Kao reći što je došao iz srca. Sad ćemo da vidimo šta je ovde protiv zakonito, šta nije. Hvala vam mnogo što ste se uključili u naš program. Hvala vam što ste bili sa nama ovoga jutra. Dakle, gospođo Sifović, kada čuli ste sve ovo, čuli ste ispovest... Delimično sam čula, slabije se čulo. Jeste, slabije se čulo Enver, ali u suštini ono što on kaže jeste da ona ne bi lagala, ali da on to ne bi uradio. On je ubeđen da se to ne bi dogodilo, dakle, da on ne bi išao do kraja, pošto je ovde reč, dakle, bilo o ono o čemu ona priča, jeste nasilje, seksualno zlostavljanje i pokušaj silovanja. Dakle, moje pitanje za vas jeste šta je nedozvoljeno? Šta je nedozvoljeno? Kako to gleda sud? Sve što je učinjeno protiv volje osobe prema koje se iskazuju i emocije i naklonost i želja ka nekom intimnom odnosu je nedozvoljeno. Zato krivični zakonnik predviđa jedan čitav spektar krivičnih dela koji je uveden upravo da bi štitio polnu slobodu. Da bi polna sloboda bilo vaše pravo da birate s kim hoćete da stupite u intimni odnos i na koji način, do koje mere. Nisu sva krivična dela protiv polne slobode silovanje, ali i moje stručno i lično mišljenje kao žene je da je svaki napad preduzet u pravcu zadovoljavanja nekog polnog nagona, a koji nije dobrovoljan i za koji ne postoji pristanak i saglasnost druge strane, ne može se smatrati opravdanim. Čuli smo ovo svedočenje. Upravo zbog ovoga kažem. Pitanje, dakle, da li vi imate tu bilo kakvu dilemu? Što se ovde dogodilo? Evo, čuli smo gospodin Petrovci, a nije tajna da mnogi ljudi ovako razmišljaju. Eto, on je, to kako on kaže, nju napao u želji da se to dogodi, ali je odustao i on nije silovatelj. On je možda, čuli ste otprilike šta je rekao. To kako se to eventualno desilo, to znaju njih dvoje. Za razliku od gospodina koga smo sad slušali, ja ne poznajem ni jednu ni drugu stranu u tom odnosu. Apsolutno nemam ni nameru, niti bilo kakvu ideju da stajem na strani, niti da procenjam čiji je dokaz tu verodostojan. To je ono što smo sad čuli u javnosti. Da li će od toga biti bilo kakve priče u okviru bilo kog sudskog postupka? Do sada smo čuli, i to mogu da potvrdim sa pravne strane, da bilo koji događaj ove vrste, ako se desio pre 43 godine, ne može biti predmet krivično-pravnog postupka, odnosno takvo delo, ako se ovome radi, je zastarelo svakako. Posle 30 godina zastareva, ali tako? Prema sadašnjem zakonu. Ja ne znam koja je bila propisana kazna 78. godine za silovanje, ali sigurno da je. Ali ono što može. Kažu da Merima može da bude važan svedok u slučaju koji se vodi protiv Branislava Lečića po optužbi Danijela Štajnfeld da je silovao. Dakle, može li ona da bude taj važan svedok? Kaže njen advokat da Merima može da bude svedok Lečićeve matrice ponašanja. Koliko tišinu to ima? Danijelin advokat. Prvo da razjasnimo jednu stvar. Još uvek se ne vodi postupak ni protiv koga u vezi sa tom stvari. Tužilac još nije ni doneo naredbu o sprovođenju istrage, ukoliko sam ja pravilno informisana, a mislim da jesam. Dakle, za sada se preduzimaju predistražne radnje po nalogu tužilaštva u policiji. Dakle, još uvek nije počeo istražni postupak. Da li bi konkretno Merima mogla da bude svedok, ja mogu da vam kažem da o tome ko će biti svedok u postupku odlučuje organ koji vodi postupak. Dakle, tužilac.
Ako dođe do pokretanja istrage, onda tužilac. Tako da... A u ovom trenutku, predistražni? Predistražni, ako tužilac proceni da ima svrhe i smisla da naloži uzimanje izjave od tog lica, to će tužilac proceniti. Ono što mogu da kažem je da prema našem zakonu svedok može da bude svako lice koje ima bilo kakva saznanja o predmetnom događaju ili o, recimo, akterima događaja. Za razliku od ovo sad što ste pomenuli, za razliku od anglosaksonskog prava, ovog takozvanog common law, koji poznaju jedan tip svedoka koji zovu character witness ili svedok karaktera, u našem krivičnom zakoniku ne postoji posebna kategorija svedoka koji bi, recimo, svedočio tome. Čisto da pojasnimo, tako je. U tom anglosaksonskom pravu postoji svedok koji se zove taj svedok karaktera, koji se poziva najčešće od strane odbrane da bi svedočio o karakteru okrivljenog, u smislu kakav je njegov ugled u društvu, kakvo je njegovo dosadašnje ponašanje. Tako je, da se eventualno pokaže, odnosno da se porota uveri ili dovede do takozvane razumne sumnje. A kod nas ne? Kod nas ne. Kod nas ne postoji poseban vid svedoka. Hoćete da kažete da njeno svedočenje ne bi imalo nikakvu težinu? Nisam to rekla. Dobro, zato vas i pitam da razjasnite. Nisam to rekla. Kod nas, kažem, može da bude svedok svako koji ima relevantna saznanja. Da li su to relevantna saznanja o ranijem ponašanju, to će proceniti organ postupka. Ono što mogu da vam kažem zasigurno je da kod nas ranije ponašanje samo za sebe ne predstavlja dokaz u vezi sa predmetnim krivičnim delom. Pokušat ću to da plastičnije objasnim. Recimo, ako se sudi nekom za popularno rečeno dilovanje droge, za prodaju droge, da je, recimo, to delo izvršio u januaru ove godine i da je to lice, primjera radi, do sada čak i 2-3 puta formalno osuđeno za prodaju droge u ranijem periodu, ta činjenica ne može se smatrati dokazom da je samim tim i u januaru ove godine on prodavao drogu, s obzirom da vidimo da je sklon prodaje droge. Ta okolnost, pitanje krivice, da li je on sada prodavao drogu, utvrđuje se isključivo na osnovu dokaza koji se izvode u vezi sa tim postupkom. Ali može da bude značajna samo u pogledu odmeravanja kazne ukoliko se utvrdi da postoje dokazi da je ovo izvršio. A može li biti značajna indikacija, evo ovo sada Merinino svedočenje, za tužioca da uopšte podigne tužbu? Tužilac će pokrenuti istragu sa jednim, da kažemo, najnižim stepenom verovatnoće da se nešto desilo i da je upravo to lice izvršilo to protivpravno ponašanje. Za naredbu sprovođenju istrage dovoljna je samo osnovana sumnja, dakle, jedan niži stepen verovatnoće da se delo desilo. A za optužnicu? Za optužnicu je potrebna opravdana sumnja. To je daleko viši stepen verovatnoće da je upravo to lice o kome se radi izvršilo krivično delo koje mu se stavlja na teret. Naravno, i kad tužilac podigne optužnicu i tada je to tek faza koja dolazi pred sud koji odlučuje da li u fazi podizanja optužnice postoje dokazi koji taj nivo sumnje dižu na nivo opravdane sumnje. I tek tada se potvrđuje optužnica i onda ulazimo u postupak suđenja. Dobro, sad neću ja vas ovde da mi sudimo bilo kome javno, ali u ovom slučaju, kada govorimo o Branislavu Lečiću, mi smo o tome dosta razgovarali prethodne 2-3 nedelje. Dakle, imamo taj snimak koji ona dostavila tužilaštvu. Imamo tu činjenicu sa kojom nas je on upoznao, odnosno to saznanje sa kojim nas je on upoznao da je on prošao poligraf. I da li, opet vas vraćam, da li ovo sada Merima može da prevagne? Da li njeno svedočenje može da, jer smo se svi pitali šta ima veću težinu, to što je on navodno prošao poligraf ili onaj snimak koji je ona dostavila tužilaštvu? Ja ću opet i ovom prilikom, kao i svaki put kad pričam o tome i javno i nejavno, ja ću uvek reći dve stvari. A prva je da pustimo pravosudne organe da rade taj posao, jer su oni kvalifikovani, obučeni i iskusni to da rade. I drugo, ili možda prvo, u stvari prvo, a to je apel svim
žrtvama ili potencijalnim žrtvama da svaku sumnju na izvršenje krivičnog dela prijave odmah nadležnim organima, to su policija i tužilaštvo, a ne medijima. Zašto? Ja mogu kao žena da razumem određenu emotivnu bol, nesigurnost, strepnju, potrebno vreme da se eventualno emotivno obradi određeni traumatični događaj. Međutim, upravo da bismo zaštitili žrtvu na prvom vremenu, na prvom mestu, da bismo eventualno kaznili učinioca ako je to uradio, mi moramo da reagujemo blagovremeno da bismo obezbedili adekvatne dokaze, da bismo izbegli ove spekulacije da sada po svim medijima, da se sada svi postaju stručnjaci i u oblasti forenzike, i u oblasti istražnih radnji, i u oblasti krivično-pravnih tumačenja, zato što smo došli do toga da posle 10, odnosno 43 godine raspravljamo o nečemu, da li se desilo ili nije. Šta je poenta? Svi se borimo protiv bilo kakvog vida nasilja. Niko od nas nije, ni muški, ni ženski, nije pristalica bilo kakvog nasilnog oblika, ni seksualnog uznemiravanja, niti bilo kog drugog nasilja. Ali, kao žena, ali da bismo tome stali na put, moramo reagovati blagovremeno. I to je apel. Naravno, to je apel svima, naravno. Ali kao žena, da li razume, evo sad da se ovde ne pitam kao sudiju, nego kao ženu. Da li razumete, Merimina ispovest je zaista nekako veoma bolna kad se pročita sve to o čemu ona priča. I to obećanje koje ona njemu dala, da mu oprosti u tom trenutku, jer ona kaže oni su bili jako bliski, bili su dobri prijatelji, ona mu je verovala. Možda u nekom trenutku i pomislila da je to bio, kao što je rekao gospodin Petrovci, neki trenutak slabosti, jer ona kaže opraštam, ali ne zaboravljam, ali ako ikada čujem da si još nekome to uradio, sve ću ispričati. Ja to mogu kao žena da razumem i kao jedan članak koji sam pročitala u novinama, ja ne smem sebi dozvoliti, ja mislim da ne bi smeo niko, poštujući i prezumciju nevinosti i svačije pravo i pravo žrtve i pravo potencijalnog osumnjičenog, niko ne bi smeo da donosi tako teške zaključke o bilo čemu, iako ova priča zaista deluje potresno i u jednom, ajde da kažemo, literarnom smislu, ona jeste potresna i izaziva kod svakog čitaoca određenu emociju. Ali mi ovde govorimo o tome u kontekstu potencijalno krivično-pravnog postupka, odnosno težine u krivično-pravnom postupku i ja se zato ne bih osuđivala. Naravno, da. Da uopšte komentarišem ni kao žena to. Dobro, ali kada pričamo o tome, i ovde su bili advokati, a za vas kao sudiju, to hoću da vas pitam, i oni su vrlo jasno govorili o težini dokaza kad je reč o poligrafu s jedne strane i s druge strane o težini dokaza kad je reč o jednom snimku. Sad govorimo načelno, dakle izuzmite se ako možete iz čitave priče i da pričamo samo načelno o tome kolika je težina s jedne strane tog poligrafa, kolika je težina jednog snimka koji smo videli kako je snimljen, odnosno i kako on zvuči. Ovo je sve upravo to što je negativna posledica uključivanja medija u ove stvari. Ja moram to da kažem zato što se kolokvijalno cene dokazi. Odnosno, to su dokazi za sada samo za javnost. To uopšte ni jedno ni drugo u krivično-pravnom smislu najverovatnije nisu dokazi u sudskom postupku. Ni poligraf nije svakako, a snimak da bi bio dokaz u sudskom postupku mora biti pribavljen na zakonit način. Da li je ovaj konkretni snimak o kome pričate dokaz koji bi se smeo koristiti u sudskom postupku, to će odlučiti organi koji vode postupak i koji taj snimak budu provjeravali u smislu i autentičnosti i načina na koji je nastao. Tako da, dolazimo do jedne situacije da se u javnost pre bilo kakvog i pokretanja istrage plasiraju takozvani dokazi na osnovu kojih javnost zauzima stav za ili protiv. Ali to su uradile obe strane, dakle. Ne, ovdje apsolutno ne stajem na stranu nijednu. Da, da. Nijednu stranu. Nego govorim o tome, ja govorim o generalnoj prevenciji. Ja govorim o zaštiti svih potencijalnih žrtava. Neka ovo bude samo primer. Neka ovo bude primer na osnovu koga ćemo podstaći sve da se adekvatno ponašaju ako, ne daj Bože, bilo ko dođe u takvu situaciju. Da bismo zaustavili svako nasilje. Da više nikad ne budemo u dilemi ni ja, ni vi, ni javnost, ni pravosudni organi, da li je neko nekog silovao. Ta dilema se otklanja tako što se prijavi odmah, tako što će se fiksirati fizički dokazi ukoliko se radi o potencijalnom silovanju, čak i od nepoznate osobe. Ukoliko se žrtva odmah javi, izvrši se pregledi, izuzmu se biološki tragovi, uradi se fizički pregled, čak i ako ne zna ko je, taj biološki trag će se izuzeti. Naći će se ko je prema, gotovo sa potpunom izvesnošću se na osnovu DNK može utvrditi ko je bio akter događaja. Zatim će se utvrđivati
izvinjam se, ove okolnosti, kako je došlo do tog seksualnog čina. Sam čin ne mora da znači i da je bilo silovanja. Ali takvim postupanjem otklanjamo u gotovo potpunom stepenu izvesnosti, sumnju i dilemu. Ako je neko to uradio, to je jedno od najtežih i najgnusnijih krivičnih dela u krivičnom zakoniku. A ako nije, a govori se da jeste, imamo jedan ozbiljan sociološki problem. Da. To je bilo i moje naredno pitanje. Dakle, za vas, a vi ste već odgovorili na njega, dakle, ogromna razlika za pravosuđe zapravo, i za tužioca, i za advokata, i za sudiju. Svakako jest taj trenutak, jel tako, u kojem se to prijavi. Jeste. Kod ovakvih specifičnih krivičnih dela jeste. Zato što to nije krivično delo koje će za sobom ostaviti tragove koji se mogu videti 5 godina ili 10 godina nakon toga. Najčešće neće, naravno. Postoje oni ekstremni slučajevi sa teškim povređivanjem gde bi se tako nešto moglo videti kasno. Šta je medijima ovde zabranjeno? Evo, dakle, mi se svi bavimo sa tim zato što, kako bih vam rekla, mediji imaju pravo da pišu o nečemu jer smatramo da je u interesu javnosti da zna šta se dogodilo, u interesu javnosti da obavestimo, da ne krijemo, da negde podržimo žrtvu ukoliko da ohrabrimo sve žrtve koje to doživljavaju, a s druge strane nam je jasno, meni lično je jasno, da je jako opasno da presuđujemo u javnosti i da je jako opasno da se bilo čiji život uništi pre nego što se to dokaže na sudu. Upravo ovo što ste sad rekli, javnost ima pravo da zna šta se dogodilo. A šta se dogodilo možemo da tvrdimo tek kad imamo pravosnažnu sudsku presudu, u tom smislu da li je neko iz izvršio takvo krivično. Kad govorimo o krivično-pravnom, vi možete naravno da izveštavate o tome šta se dogodilo na terenu, što nema veze sa krivično-pravnom odgovornosti. Ali mi izveštavamo o tome šta su oni rekli. To je tačno. I ovde u ovom slučaju moje lično mišljenje je da mediji nisu uzeli učešće na neki negativan način, s obzirom da su obe strane vrlo javno pričale o tome. Mediji ovde nisu došli do podataka na neki eventualno nezakonit način, počev od glumice koja je prijavila ovaj slučaj u medijima. Ona je prva izašla u medije sa tim informacijama, dakle ne u tužilaštvu ili u policiju, nego u mediji, tako da je slučaj postao javan od samog starta. Samo od sebe, da. Tako. Da. I mediji bi prikrivali ukoliko ne bi o tome izveštavali. To je potpuno razumljivo. Ja bih samo ovde još ukazala da je potpuno razumljivo jedno kolokvijalno tumačenje i shvatanje pojma silovanje. I ja razumem da u nekom, ajde da kažem, i sociološkom, i moralnom, i emotivnom, kolokvijalnom tumačenju, silovanje bi predstavljalo svaku onu nevoljenu, nevoljnu, neželjenu seksualnu radnju koju neko prema vama preduzima. Međutim, jako je važno da razgraničimo da je u krivično-pravnom smislu kao krivično delo silovanje, to je jedno složeno krivično delo koje zahteva i da se desio seksualni čin i da je bilo, da je do njega došlo primenom sile ili pretnje, ali kvalifikovane pretnje će se napasti na život i telo. Zašto to govorim? Zato što postoje druga krivična dela isto iz te oblasti koja govore o pretnji, ali pretnja je usmerena na neko, da kažem, manje važno životno dobro žrtve. Recimo, stavlja vam se u izgled da nećete dobiti posao, da ćete dobiti otkaz, da nećete ići na seminar, da nećete dobiti povišicu ako ne pristanete na takav čin. To je krivično delo obljuba zloupotrebom položaja. Ali s obzirom na zaštićeno dobro i na, da kažem, niži stepen društvene opasnosti, iako moralno jednako gnusan, svakako je i daleko manje zaprećena kazna. I ja ću još samo da kažem da Branislav Lečić, kad ga je Danijela Štajnfeld optužila, oglasio se javno, negirao sve, da je ovoga puta samo stiglo saopštenje da se on ne osjeća dobro nakon ovoga što je pročitao u Nedeljniku, nakon ispovesti Merimine, i nije ništa dalje o tome govorio. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru.